damu za koju smatram da je zaista jedina i istinska diva ove naše zemlje, pritom mislim naravno i na XU prostore, Olivera Katarina. Dobroveče. Dobroveče. Dobro mi došli. Hvala, bolje vas našla, Jelena. Jako mi je drago što imam prilike da vas ugostim. I privatno, iz prostog razloga što sam kao mala, kao devojčurak, eto, ispred ogledala, pevala Alaj mi je večeras po volji. I mislim da nema te danas žene koja nije želela jednoga dana da postane Olivera Katarina. Hvala, Jelena. I zato mi je izuzetno zadovoljstvo što ste večeras. Hvala. Moja gošća. U domu sindikata. Svi ste pozvani. Svi obavezno. To ćemo da kažemo još nekoliko puta. Ja želim da vam koncert i zato vas i ja od sveg srca pozivam da uživate u nezaboravnoj večeri koju će vam prirediti Olivera Katarina. Dakle, u domu sindikata 26. novembra. Jeste. Dugo vas nije bilo. Veliki povratak je bio, prošle godine ste imali koncert. Nije prošle godine, letos. Letos, tako je, u stvari ove godine, tako je meni već na izmaku. Tako je, meseci. Tako je i izuzetno uspešan koncert. Vratili ste se, što je meni neobično drago i ja verujem mnogima poštovaocima vašeg lika i dela. Hvala. Ali pre toga smo imali prilike i da vas vidimo i u glumačkom comebacku, da tako kažem, jeste, to je Charleston za Ognjenku, Baba Boginja, jel' tako, uloga? Jeste. Za koju je Uroš Stojanović, koji je inače i reditelj tog filma, ja sam gledala taj film, rekao da ste mogli da je glumite samo vi ili Greta Garbo. Jeste. Da, što je sigurno istina. Pa eto tako, Uroš je stvarno mene voleo i dao mi je divnu ulogu i onako baš mi je, prijale su mi kritike. Jedna mi naročito prijala, eto ja ću da je ponovim, zato što mi laska da sam vratila dostojanstvo ženskoj ulozi na filmu tom ulogom, pa mi to baš prija. To je sigurno tako, to je sigurno tako. A nekom dobrotvornom koncertu u Cvijeti Zuzoriću, ovde kod nas u Beogradu. Ja se sećam da sam pevala Gde si bilo jare moje izvornu pesmu a kapela, bez muzike, i dok sam pevala primetila sam prelepu gospođu, ja sam tada mislila da je to ona, ali nisam bila sigurna, i koja je toliko plakala da ja nisam smela uopšte da gledam u nju, jer su meni suze kretale na oči, i inače da sam je gledala, ja sigurno ne bih dovršila pesmu do kraja, i eto, nas dve smo posle toga i pričale, i ona me tako lepo posavjetovala, i eto sad posle ovoliko godina, evo skoro 10 godina mi sedimo zajedno. Živala sam u njenom divnom talentu. Divno, divno. Ja predlažem, Olivera, da pogledamo snimak, zapravo da čujemo čuvenu pesmu, Sedim u jednom parijskom lokalu. Koja toliko dugo traje. Jeste. Nek traje, Olivera. Nek traje i trajeće, a svi vi koji dođete 26. novembra u Dom sindikata imat ćete prilike da čujete Oliveru Katarinu kako peva ovaj evergreen za sva vremena uživo. Ajmo da poslušamo i pogledamo. Ovo je sa koncerta koji je bio. Predivno. Sažina glasa. Da, čuvan glas, 30 godina. 30 godina ćutanja, da. Znaš šta, svi smo plakali na tom koncertu. Ja u životu nisam prisustvovala koncertu da bukvalno cela sala plače i razvežene. I ja mislim prosto da Olivera bukvalno najveća zvezda koju smo ikad imali. Ja mislim. Apsolutno, bez premca. A van toga je uzbudljiva, pametna, obrazovana žena. I ja kažem, svaki minut s njom je komad večnosti. I ja bih stvarno pozvala Beograđane koji ne znaju da ovaj koncert Olivera pravi sama. Da dođu 26. Znači, Olivera se odlučila sama da napravi koncert, bez menadžera, bez sponzora. I ovo je istorija. Bez sredstava. Što je neverovatna hrabrost. Neverovatna hrabrost u današnje vreme, to zna Jelena. I treba imati i lavovsko srce, boriti se za ovako nešto, ali sam ja potpuno sigurna da ćete uspjeti. Srbi su kavaljeri, pa Zagrepčanima daju, na primjer, donacije. Ovi Zagrepčani koji su dolazili, oni su dobili, kako čujem. Čak i kad ne napune salu, je plaćeno sve. Od Telekoma, od ne znam koga, za mene nije niko imao.
pa dobro, ja ću se potruditi. Ja bih volela da me ne iznevere Beograđani, da dođu, uživaće. Uživaće, doživaće nešto, neće me još dugo slušati, pa neka dođu. Ja sam sasvim sigurna da će uživati. Tražite se kartović. Da. Ja sam... Ako čuju, pošto ja nemam para za reklamu. Ali, Olivera, ne samo to, nego ja, pošto često idem preko književnih večeri u razna mesta, znam koliko ljudi te tamo vole i sigurna sam da će to biti ne koncert za Beograđane, nego bukvalno ne samo čak za Srbiju, nego za Balkan. Jer znam da se već interesuju ljudi iz okolnih zemalja. Kakva bre Madonna, mislim, žena tandrknula od one kabala vode. Koja su to sredstva data. Eno, tera, jedan dinar. Lako je napraviti koncert kad imate neograničena sredstva na raspolaganju, i tehnička i svakakvu pomoć, a ovako uraditi nešto... Ovo je velika hrabrost, verujte. Ogromna hrabrost. Velika hrabrost. Ali pošto vi imate lavovsko srce, ja sam sasvim sigurna da ćete uspeti. Valjda će moje srce dopreti do ljudi pa će doći. Sigurno. A ja ću samo jednu stvar reći. Dakle, žena koja je 72 puta pevala u Parijskoj olimpiji. Dakle, da li treba nešto više reći? Sa najvećim svetskim imenima, to je Olivera Katarina. I žena koji nisu dali nacionalnu penziju. Hoću večeras da kažem, to je sramota i to je užas. Znači, i Kurta i Murta je dobio. Žena koja nas je uvela u Evropu, kad još nije bilo nije od Evrope, nije dobila nacionalnu penziju. Prema tome, ja se nadam da će se neko pokajati u tom mediokritetskom žiriju. Isidora, kao i uvek, otvorena rečita pravog. Stvarno je sramota. Jeste, jeste, zaista. Ali, dobro, ja sad opet gledam u Bilju sve misleći kako i ona zna za te muke, Tantalove, pretpostavljam i dan danas. Ti nisi više zaposlena, ali tako? Ja imam jednu još da ih čuvamo. Teramo ih iz države, izgladnjujemo ih, mučimo. Umesto da ih čuvamo ovako, mi to ne umemo. Jeste, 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 upravo ste. Negde sam pročitala da ste vi zapravo bili, da tako kažem, u ilegali 30 godina, zato što je ondašnje komunističko društvo... Rekla ste vi zapravo nepodobni zbog nacionalnog identiteta, opredeljenja. Što sam Srpkinja, to je smetalo. Da, to je smetalo. Da li je to moguće? Pa eto, moguće, ali ja sam očekivala sa promenama kad smo lupali one šerpe i sve ono radi, da sam očekivala da će meni da svane, da će da me rehabilituju. A ono svanulo opet istim. A ono istim, a uvek sviće. Tako je. A meni nikad. Tako je. Kaže, ovo nije sjaš Kurta da uzeš je Murta, nego Kurta i Kurta. Kurta, da, ja kao i nikako da sjaše, da. Dobro, ali vi ste bili tu za vreme bombardovanja, pa ste nakon bombardovanja otišli sa sinom Manetom u Španiju. Samo kao turist. Samo kao turist. Ja sam bila stalno tu. Da, samo sam, pošto mi Španci nisu hteli da daju, da boravim tamo kao mom sinu, ja sam išla kao turist. I vraćali ste se uvek u Beograd. Da. Vraćala se, ali ništa nisam mogla da radim. Neverovatno. Nego eto, srećom imam dobrog sina, pa me je on izdržavao. Neverovatna priča. Mislim da bi bilo vrlo zanimljivo napraviti film jednoga dana o Oliverinom životu. Apsolutno, ali da Olivera igra sebe. Ne, može. Može, pa dobro da ovaj drugi period. Ali onu mladu ko će da igra, onu pustu. Kako da nađemo neku? Onu pustu, onu zanosnu, onu fan fatale, da, da. Sad kako je digitalna tehnologija, inače ljudi... Vrlo rado, zaista. Inače ljudi se možda ne sećaju, ja sam imala 20 godina, Olivera i ja smo se upoznale. Olivera je tražila da ja radim intervju s njom, znači prvi intervju na RTS-u sam... Ja s njom razgovarala, ispovedila se tada naci, tako da stvarno sam je zahvalna na tom beskrajnom poverenju, ali vrlo rado. Mislim da bi takvi filmovi trebali da se pravi. Jeste, sigurno. Pa to bi ljudima bilo jako zanimljivo. Toliki muškarci zaluđeni za njom, čoveče, to je potpuno neverovatno. Kažu da su paparaci u Jugoslaviji izmišljeni preko Olivere. Kada se Olivera porodila, i se sećaš te, ja sam te gledala fotke kao devojčice, kad je dobila Mane. Teleobjektivima skrivenih su pratili kad ću da iznesem bebu iz bolnice. Sve su se ovako po onim kućama smještali, skriveno,
pošto nije želeo moj muž da nas slikaju tako, to je, mislim, intimna stvar, porodična, oni su se posakrivali i lovili, da. Da. A vi ste glumili Olivera u preko 30 filmova. Da. Puno ste sarađivali i sa stranim rediteljima, da. Ne samo sa našim. To je tad bilo jako retko. Da, baš sam to htjela da kažem, bilo je izuzetno retko, a da ne pričam naravno o kultnoj ulozi u Skupljačima perja. Da. Aleksandar Petrović, ako se, jeste, jel tako, ne varam. Čuveni, veliki Saša Petrović. Saša Petrović, da. Tako da i nakon toliko uloga i nakon Pariskih olimpija u Kanu ste dobili nagradu, taj film je dobio nagradu. Film je dobio Grand Prix. Grand Prix na Kanskom festivalu i tada ste pevali sa Nanom Muskuri i Dajan Vorvik. Tako je. Jeste, to je, ja sam dva puta tamo zatvarala Kanski festival svojim koncertom. To je danas skoro nezamislivo. Pa sam sad skoro bila sam sa Marinom Abramović u Guggenheim muzeju u Njujorku, gde sam pevala svoje kompozicije po njenoj želji. Ali to sve izgleda ovde, niko ne vrednuje, to se sve smatra da je to ništa, kao da ne vide koliko je teško našim ljudima da pređu, da odu u taj zapad, gde toliko žele, u tu Evropu. Yes. Taj svet, pa nek idu malo da vide kako je, pa će onda manje želiti. Da, kako je trbuhom za kruhom, da. Možemo pitati koga. Da. I sećam se kad sam to pevala, da je jedna velika naša pijanistkinja, Nada Vujčić, koju su zvali Bela Ciganka, koja je isto jedna tragična osoba, nestala i ona, bila je fantastična, filharmonija je sa njom išla po svetu, ona je bila jedna virtuozni pijanista i ona je rekla, kako jedna tako mala melodija, jedna rečenica, jedan motiv se ponavlja, a toliko toga kazuje. I to je istina. I ne samo to, nego mantrički deluje na frajere. Ja predlažem svim ženama da to pevaju svojim frajerima. To je nevjerovatno kako deluje, majke mi. Pošandrcaju. Imam ja jedan stihić dobar za žene. Ajde. To je moj jedan mali stih. Jedino sam u krevetu verovala da si muško. E, da je život postelja meka. Znala bih da sam imala čoveka. Bravo, bravo. Bravo. A kad je teško, oni se izvuku. Da. Kud koji, mili moji. Da. Da.
ali Isidora je se pronašla u ovoj pesmi čim se Korida spomenula. Pa da, ja da, ona je bila Torera. I Dani Andaluzije, da. Apsolutno, kao jedina srpska Torera, ja sam raspamećena. Inače sam raspamećena, ali ova pesma. Čekaj, jesi smuvala nekog Toreadora? To jesam, ali me šutnuo zbog familije bila. Lepo je to što se pojavljuju mladi, zaista ima vrlo darovitih, ali je vrlo pogrešno što ih na silu uče da pevaju trilere koji nikada u tradiciji srpske muzike nisu postojali. Poslušamo Mokranjca, recimo, apsolutno nigde nema tih trilera koji ih na silu uče da pevaju trilere koji su nasleđeni, mislim, došli su od Turaka, pa tako, mislim, nisu iz naše tradicije uopšte i mi smo ravno pevali. Ja se nisam bavila tematikom emisija, nego kažem da je lepo što postoje uopšteno takve emisije. Jasno, da se druži šansa. Jer ti ljudi žele tu vrstu muzike, neki drugi žele drugu vrstu, ali je lepo što za svaku vrstu muzike postoje takve emisije gde se ljudi bave mladim talentima. Jeste, i te mlade treba kultivisati. Tačno tako. A ne ih zavoditi na pogrešan put. Pa znam o čemu vi pričate, ali mislim da bismo sad otišli malo dublje da pričamo o tome. Svako mora da bude svoj. Svi smo mi mogli da odemo drugim putama, ipak nismo. Kao što isto mislim da talenti nemaju godine. Tačno. Treba pomagati mlade, naravno, mnogo, jer oni su budućnost, ali ne sme se zaboraviti ni onaj ko je nešto uradio, pa sad ajde da ga otpišemo. Nego treba, generacije ne postoje kad je u pitanju dar. To je sigurno. To sam sigurno. Talentovan si i sa 17 i sa 70 podjednako, a s tim što sa 70 imaš i ogromno životno iskustvo koje te oplemenjuje. Da, i naučiš da trpiš poraz. Nego je problem što su kod nas poremećene vrednosti zapravo. Jesu, potpuno. Poremećene su potpuno vrednosti. Tako da svi ljudi koji stvarno vrede se bore i nisu na mestima koje zaslužuju. A drugi je... A zašto je to tako? Odgovor je u tajnoj knjizi. Uzet ćemo knjigu da vidimo. Idemo da čitamo to.